Dobrodošli u još jedan catwalk. Sezona letnjih venčanja je uveliko u toku. Ukoliko ste u dilemi šta obući, sledi prilog iz butika Fashionela koji će vam pomoći pri odabiru garderobe za ove svečane prilike. Jeca, sezona venčanja je uveliko u toku, a pravila odevanja naravno zavise od godišnjeg doba i od mesta održavanja same ceremonije. Reci nam šta možemo poneti na letnjim, laganim letnjim romantičnim venčanjima? Pa svakako to treba da bude kombinacija koja će da krasi to neko vaše unutrašnje osjećanje naspram tih ljudi kojima vi idete u goste, sa kojima želite da proslavite taj divan dan. Uglavnom, devojke i familija, u principu, ako je neko bliži, mislim, logično čim je familija, odlučuju se za malo duže i elegantnije haljine. Međutim, u takvim situacijama mnogo toga je i dozvoljeno, pogotovo kad je neko bliži, kad je brat ili sestra u pitanju ili ste kuma. Onda su to uglavnom dugačke, divne haljine i devojke se najlepše osjećaju u takvim modelima. I tu treba dodati određenu notu glamura, gde je to stvarno, jer vi na taj način pokazujete tim ljudima koliko njih poštujete, da vam je mnogo stalo do njihove zajedničke sreće i da sam taj dan i čin koji je njima jako važan u životu uveličate i na taj način vašim prisustvom svakako, ali i kroz garderobu i to kako vi izgledate na sam taj dan zajedno sa njima. Dobro. A sad, osim znači, takve situacije, imamo dosta onih varijanti gde smo prijatelji i vrlo nam je drago i odlazimo u toj nekoj varijanti da se lepo provedemo, da mladencima bude jako veselo, da to bude jedna onako divna svadba gde su svi igrali. Najlepše se osjećamo posle takvih svadbi i svi volimo da pričamo o tome. I da nam bude udobno ceo dan. Tako je, tako je, hvala ti. Za početak jedna možda malo ozbiljnija haljina, ali isključivo zbog boje. Možda je, meni je dezen mnogo lep i sad ovu haljinicu da bismo učinili možda atraktivniju za neku mlađu osobu, možemo da iskombinujemo sa ovako zlatnom sandalicom i da to izgleda prelepo u kompletu. Opet, nije isključivo samo za mlađu osobu ova varijanta, međutim, ja bih se zamolila da nam dodaš i ove zelene cipelice. Kivi cipelice. Jeste, jeste, preslatke su. Da, prelepe mašnice. Na haljini se ova boja tek primećuje i baš zbog toga, tako je, hvala ti, baš zbog toga je meni ovo divan kontrast i samim tim ova haljina i ova kombinacija izgledala bi onako baš božanstveno. Vrlo elegantno, uz dobru frizuru i šminku, to će izgledati baš divno. E sad, osim ove haljine, kad smo krenuli sa crnom, samo bih pokazala još jedan vrlo, da kažemo, klasičan model, ali opet vrlo modern. Ovo je nešto što jako lepo stoje i zbog delova koji su krojeni u crno-beloj kombinaciji. Imamo detalj. Imamo i mali kajščić, tanji, sa srebrnim detaljima. Ovaj model je vrlo laska figurama i ukoliko je treba da prikrijemo određeni deo na bokovima ili stomak, ovaj model odlično stoji. A opet za mlađe devojke imam božansvet model koji bi preporučila u ove dve boje. Žuta i zelena, obe boje su vrlo aktuelne za ovo leto. Što se tiče dela na ramenima, treba da bude malo spušten. Tako da dobijete i malo romantičniju haljinu, opet elegantnu. I zbog njene dužine koja jeste malo iznad kolena, opet atraktivnije nešto. Nije venčanje striktno vezano samo za haljine, iako to jeste jako lepo rešenje. To smo hteli da čujemo taj još. Taj deo smo jedno čekali. Kombinezon. Kombinezon, sad kad se kaže to zvuči tako grubo, kombinezon je nešto što potiče na radno odelo. Međutim, hvala ljudima iz modne industrije koji su od toga napravili stvarno mnogo dobar komad i nešto što se jako lepo nosi. Bela, divna. Postoji dosta predrasuda da na venčanje ne treba da se nosi bela boja, da samo mlada treba da bude u belom. Leti, pogotovo smatram da uopšte nije neumesno obući nešto belo, pa pogotovo ako je to i kombinezon, gde su to u stvari pantalone i top. Ovo je model koji jako lepo stoji, gornji deo je uzak, a pantalone su, znači, nije pripijeno s telu i zbog toga je on vrlo elegantan. Znači, ne pričamo o onoj varijanti kombinezona koji je skroz uz telo, nego imate nešto što je vrlo elegantno uz lepu cipelu ili sandalu, skroz otmeno. Da, da. Što bismo, recimo, mogli da ponesemo neke cipelice u boji, šta misliš o tome? Svakako može da bude nešto u boji, obzirom da je on beli i ima samo ove perlice. To sve zavisi od devojke šta ona želi da postigne, i, znači da krene kroz šminku i nakit, pa na osnovu toga da izabere cipele. Mislim da to bude neka jača boja za leto, sve zavisi od prilike i od toga šta devojka voli, u kojim bojama se ona najlepše osjeća. E sad, osim kombinezona, uvek tu može da bude i neka divna čipkana suknja.
opet predlažemo beli model, ove modeli imaju crnoj boje i one su jako lepe. Dužina postave je malo iznad kolena i onda imamo taj romantični deo čipke koji se završava tik ispod kolena, tako da jako lepo izgleda uz neku košulicu ili bluzicu, također nešto što je jako, jako lepo, što izgledat će predivno na tom venčanju, opet vrlo nosivo i kasnije. I ja samo još moram da predložim jednu kombinaciju što se tiče bojica. Jedna predivna šarena suknja. Ja, baš je lepa. Bluzica u boji sa detaljem čipkana su leđa. E sad, osim ove, možete da ponesete i ovakav tip bluzice na ovu suknju, gde već imate rešenu ogrlicu ili nakit zato što imate ovaj detalj oko vrata. Ovo je sad nešto onako veselo, gde idete da se divno provedete i da izgledate odlično. Da, sa cvećem nikad, kao da nikad ne možemo pogrešiti. Pa, nije neizostavno, ali recimo na ovoj suknji meni lično podsjeća na neku čak i sliku. Onako. Jeste, baš onako umetnički neki jeste. Izraz. I također uz ovu suknjicu jako lepo ide i ona lime boja ili kiwi koju smo spominjali. Čisto bih pokazala ponovo ove cipelice. I imamo i bluzica u ovoj boji. Vi naravno možete ponesti bijelu, crvenu i sve boje koje su na samom komadu. I to da bude onako jedna divna, divna varijanta i divna kombinacija za venčanje. Hvala, Jeco. Hvala tebi. Konturisanje lica je trenutno jedan od najomiljenijih segmenata šminkanja. A kako to radi i kojim tehnikama se služi Mirjana Solarević-Babić, pogledajte u narednom prilogu. Mirjana, pre nego što počnemo, popričat ćemo malo o ciljevima i efektima konturisanja. Šta ti kažeš? Evo, ako konturisanje lica je super stvar u šminkanju, zato što time možemo da korigujemo crte lica, da ga izdužimo, suzimo i da stavimo volumen na pojedine delove lica. I moram samo da napomenem da je ova tehnika šminkanja, odnosno konturisanja lica, highlighting, postala popularna pogotovo po uzoru na šminkanju Kim Kardashian. Ona je negde glavni promoter bila ovog šminkanja. Šta nam je sve potrebno za konturisanje? Evo ovako, za konturisanje, konturisanje lica se radi u dve faze. Radimo kremastim strukturama, highlighterom, odnosno korektorom i puderom. Dobro. Korektor mora da bude dosta svetao i puder mora da bude onako dosta tamniji i kameno-praška s tim puderima, to je druga faza kako bih to sve fiksirali na licu. I bilo naravno posebno. Jest. A što se tiče alatki, odnosno četkica? Ja radim sa četkama, naravno može da se radi i aplikatorima, ali četke su mnogo dobre zato što se ti prelazi super izjednačavaju kada se četkama meša. Dobro. Da. I za koje događaje nam ti preporučuješ? Ovo kako ćemo mi sada raditi je malo jača tehnika senčenja, tako da je više večernja šminka u pitanju. Dobro, predlažem da počnemo. Može. Korektor, odnosno highlighter, stavljamo na centralni deo čela, duž nosa, ispod očiju, ispod brade i donji deo obraza. Taman puder stavljamo, znači, duž leve i desne strane nosa. To radimo da bismo ga stanjili. Jeste, da bi suzili. Znači, na jagodični deo. Na gornje delove čela, duž vilične kosti ili duž brade u stvari. Zatim je usledilo mešanje boja. Za utapkavanje svetlog pudera koristit ćemo se ravnom četkom namenjenom za nanošenje korektora i tečnog pudera. Nešto oštriju i ređu koristimo za tamniji puder. Mirjana naglašava da u odabiru četkice ne postoje određena pravila, već svakom preporučuje da se služi onim što mu najviše odgovara. Sada ćemo to fiksirati kameno-praškastim puderima kako bi nam šminka bila što dugotrajnija i kako ne bi došlo do onog usijanja na licu. Dobro. I za to su nam potrebne, pretpostavljamo, opet dve nijanse. Jeste. Tako. Znači, na svetle delove ćemo stavljati, znači, svetliji kameni puder, a na tamne delove ćemo stavljati tamniji kameni puder. Dobro. Isto ćemo četkama onako kao utapkavati, da kažem. U drugom koraku konturisanja najpre je potrebno fiksirati korektor svetlim puderom u kamenu, ne bi li on ostao postojan, i kako bismo dodatno posvetlili delove lica koje želimo da naglasimo. Zatim na red dolazi fiksiranje tamnih delova lica, odnosno onih delova na koje smo tamnim puderom bacili senku.
Ovo će vam naročito dobro doći ukoliko imate masnu kožu, jer će puder u kamenu sprečiti njeno presijavanje. Na samom kraju nanosimo rumenilo, zašto su nam potrebni rumenilo, hladne nijanse, okrugla gusta četka i blag smešak. Highlighter daje svežinu licu, a Mirjana ističe da ga ne bi preporučila devojkama sa masnim tipom kože, jer postoji mogućnost da će to posle nekog vremena doći do izražaja. Znači, sada ćemo highlighter da stavimo na jagodičnu kost i tik ispod obrve. Radost, strah, bes, gađenje i tuga, pet su emocija koje su smeštene unutar uma 11-godišnje Riley i vredno rade. Ove nedelje premijerno u našim bioskopima pogledajte animirani film U mojoj glavi. Predlozi knjižare Gea Graf su praktični priručnici Zavodnik i Zavodnica, koji će vam pomoći u svakodnevnim životnim situacijama da najbolje zadvedete muškarca, odnosno ženu iz snova. Došli smo do samog kraja druženja. Ostanite sa nama i u narednih nekoliko minuta jer sledi muzički spot. I naravno ovom prilikom pozdravljamo šminkerku Mašu, Mikija Frizera i Jelenu iz butika Fashionela. Do sledećeg viđenja, lep provod!